Ćao svima, danas ćemo da igramo igricu Clash Royale i također ćemo da pokažemo kako da dobijete besplatno internet za nju, kao i za igricu Clash of Clans. Također za ovu igricu će uskoro biti jedan turnir, ali o tome ćemo malo kasnije. Pa, hajde odmah da krenemo sa igricom. E sad, ova inače igrica je meni, ako ne najomiljenija, jedno od najomiljenijih, a tek sam drugi level. Tako da znate da je mnogo dobro kad sam se tako brzo navukao na nju. Uzmite, skinite igricu i ja sad neću ovdje da objašnjavam šta je šta, zato što svakako morate prođete kroz tutorial. Tako da skinite i igrajte i sigurno ćete se naučiti kao ja. Pa hajde odmah da krenemo na battle. Znači, dobijete nekog pravog protivnika, inače ja sam dobio nekog Azijata koji ima već kulu na četvrti level, tako da ne da će da me odvali, ali ajde da vidimo šta će se desi. Možda mu nije dan. Dobro, ajde ovako da mu pošaljemo, evo, robota, i džina, i viteza, i on je meni ovdje poslao brdo ovih, ajde da mu ja pošaljem gobline, da, evo, dobio me, nema šta, on će pobedi ovo kod šale, zato što pre svega jači je, još je Azijat, ono, nisam rasista, ali svi znamo kako oni igraju igrice. Tako da će da me odvali. Inače, znači, u čemu je fora? Vidite, ima on tri kulice, ja tri kulice. I borimo se tako što imamo ove karte, pa bacamo ova naša bića. Znači, ovo je, evo, ja sam sad bacio zmaja. Evo ga, musketari. To jest musketar, jednina. A ove karte možete da nadograđujete. I tako da dobijate bolje ove vaše čudovišta. Dobro, ajde idemo, znači, a on je meni ovu kulicu već poprilično načeo, a ja sam njegovu, evo, tek sada malo. Uf, ajde mi ovako da to rešimo. Ajde, ode mi kulica. Ah, nije otišla, ali samo što nije, evo sad je otišla, gotovo. Znači, ono, vidi se da ovo je neki mnogo bolji igrač od mene. Ali, ajde da vidimo, ne predajemo se. Šaljem mu džina. Znači, trenutno smo jednaki. Uskoro ćemo da uđemo u... Kada uđete u posljednjih 60 sekundi, dobijate ovaj više ovog eliksira, a vidite, morate skupljati taj eliksir da biste mogli da bacate... I ovo šta mi je uradio, dečko. Ali dobro, rešili smo to. Ajde da mu pošaljamo zmaja. Ajde da mu pošaljamo musketara. Ovo će biti napeto. Koju crtaću. Uf. 30 sekundi. Ajde, mogu ja to. Moš ti to. Ajde, možda i uspemo da pobedimo, vidite. Nikad ne treba se predajete. Jao, ajde, gledaj kako malo. Ajde, ajde, ne mogu da verujem. Jao, ja sam se previše koncentrisao na njega. Ajde, to. Kako smo vidjeli, ovo je bilo baš napeto. Bilo je onako poprilično, kako da kažem, odmah sam se predao u početku, što je loše, nemojte to da radite. Dobro, znači, okej. Znači, evo, dobili smo i sad smo to dobili, vidite, neke golde. Onda ovi trofeji, to vam je ono, kada dobijate, kao odnos koliko ste pobedili, koliko ste dobili, tipa ako dobijete sve one tri kule da srušite, dobijete 30 trofeja, ako izgubite 5 trofeja i tako. To vam je čisto kao da vidite koliko ste dobri. E, dobro. Hajde sad da vidimo, znači videli ste ono kako izgledaju one karte, hajde mi sad da vidimo kako možemo da nadograđujemo te karte, to jest da nadograđujemo te naše jedinice. Idemo ovde na ove chestove, vidite. Evo ovde imamo jedan free chest koji dobijate svakih, ja mislim, 3 sata. Znači, evo, dobili smo 21 gold. Onda dobili smo jednu kartu za bombardera. I jednu kartu za goblina. E sad vidite, ja moram da skupim 20 karata da bi ga unapredio na sljedeći level. Trenutno je level 4. Dobro.
Šta imam još jedan free chest, dobro. Dobili smo 20 golda. Onda možemo, dobili smo kartu za one strele što smo bacali i za viteza, dobro. Vidite, znači sljedeći je za 3 sata 59 minuta, dobro. A ovo je ovdje crown chest, to je skupljate krune, znači ono, e sad vidite, ja tek za 14 sati mogu, morate skupiti 10 kruna i onda možete da otvorite ovo, dobro. Ovi dole chestovi, znači to je ono kada osvojite, kada dobijete bitku pa dobijete ovaj jedan chest, tako da evo, ja ću sad da otvorimo. Vidimo šta smo dobili, 17 golda. Dobili smo kartu za strelce i kartu za knightove. E sad ja više ne mogu ovo da otvaram, vidite, moram da čekam 2 sata se otvori, pa onda kad se ono otvori mogu ove i da krenem da otvaram, ili da koristite ove, ja mislim se zove gems, eto, možete to koristiti da ubrzate sve to. Ali dobro, hajde mi sada da vidimo kako možemo da unapredimo, vidite, imamo ovdje ove karte, i sad, trenutno ne mogu ništa da unapredim, ali vidite ovdje sad kad bi skupio ovaj... Koliko mi fali, znači 6 karata mi fali, onda će se ovdje praviti dugme za upgrade i tako možemo da ga nadograđujemo. E, dobro, ajde mi sad da vidimo kako vi možete da aktivirate besplatno internet za ovu aplikaciju. Znači, morate da ste korisnik Telenor mreže i odete na njihovu aplikaciju Moj Telenor i tu na usluge uđete i nađete pod uslugama Clash of Clans i Clash Royale. Znači, dobijate besplatno internet i za Clash Royale i za Clash of Clans. I uđemo tu, možete da idete na uslovi korištenja, čisto da vidite ovaj, šta tu sve ima, ali besplatno se aktivira, besplatno se koriste, znači nemate nikakve brige. Idemo na aktiviraj. Da li ste sigurni? Jesmo. I sačekamo da se aktivira. Znači, evo, zahtev je uspješno prihvaćen. E sad, kada smo aktivirali ovu uslugu, moramo da skinemo još jednu aplikaciju. Znači, idemo opet ovdje Clash of Clans i Clash Royale i idemo ovdje na preuzmi aplikaciju. I kažemo prihvatam. Just Once ili Always, kako god ste vi namestili vaš telefon, i morate skinuti ovaj Data I Accept i da sačekamo da se on skine i instalira. Znači, kao što vidite, ide poprilično brzo. Idemo na Open i sada ćemo da uradimo sljedeće. Kažemo Continue, Get Started i idemo ovdje na On, kažemo Continue, OK. E, onda morate da isključite Wi-Fi i morate se konektujete preko mobilnog interneta. Idemo ovdje na Offers i kažemo Clash Royale. Evo, ja ću to da aktiviram. Kažemo Accept Free Offer. I sada čekamo da on to aktivira. Evo ga. Activated. I ja sad imam 56 dana totalno besplatnog interneta za Clash Royale. Možete da aktivirate i za Clash of Clans ako želite, međutim ja ne igram, tako da neću ga ni aktivirati. E dobro, budući da sad imamo besplatno internet, hajde da odigramo jedan battle, da vidimo kako ćemo da prođemo. Tražimo protivnika na serveru, da vidimo koga ćemo da dobijemo. Evo, dobili smo nekoga koji je level 3, Yukti se zove. Dobro, ajde da vidimo, znači poslaćemo mu ovdje odmah da se branimo, poslaćemo robota, dobro, uništimo je džin, ajmo ove ostale da uništavamo, poslaćemo mu viteza, vitez koju, da vidimo kako će ovo da prođe, uništili smo mu i ovo, dobro, ajde da sad čekamo džina našeg, sad neću ništa da šaljem pre. Evo ga i džin. Ajde sad da vidimo kako će ovo da prođe. Dobro, ajde brzo nešto da šaljemo. Čekamo zmaja. Evo ga zmajić. Ajde zmajko. Evo malo i goblina. Goblin je da tuku ovog njegovog. Gledaj, nisu ga tukli. Dobro, ajde... Robote. Uff, ovo će biti zeznuto. Ajde, Knight. Brzo, brzo. Da vidimo šta ćemo sad da šaljemo, nećemo ništa. Čekamo Džina da mu pošaljemo. On je stavio ovu kućicu za trolove, to je za gobline. Vidite, ova iza, ova kućica što je... označavam, znači ona automatski sponuje gobline. Dajmo da li ćemo uspjeti da mu srušimo ovo.
Nismo. Ajmo i mi njemu da pošaljemo gobline ovde. Čekamo ove strelice. On mi sad isto poslao džina, ovo je sad zeznuto jako. Srušio me je. Sad moramo da se branimo. I moramo da mu srušimo ovu kulicu. Evo ga. Ajde, goblini. Već mi je poprilično načeo ovo, tako da bit će zeznuto. Ajde, dragon. Još 30 sekundi samo imamo. Ne, nećemo ovo, nego ćemo džina. Gobline. Ajde brzo. Mosketari. Jao, poslao mi je džina, što si taki? Tri, ali jan je, tako da nastavlja se partija ova. Ajde. Ček da mu uništimo ovo ovde. Ovo će baš da bude zeznuto. Ovdje ćemo stavimo Knighta se brani. Evo samo ovo da mu srušim i mislim da ću... Gađam i njemu. Gledaj kako mu je malo ostalo, pa da li je ovo realno? Evo sad ga rušimo. Evo ga, sad je naš. To je to. Bilo je napeto ko u crtaću. Znači, nije bilo neka... brutalna pobjeda, ali ovako je najslađi kad je u zadnjem trenutku. Znači, vidite, dobio sam 30 trofeja, 5 golda i dobio sam jedan silver chest. Dobro. Eto, to je to, znači, videli ste igricu, jako je zanimljiva, tako da mnogo je preporučujem, zato što jako je zarazna. I također možete dobiti besplatno internet za nju, gde ćeš više. Uskoro će biti jedan turnir u ovoj igrici, tako da trenirajte. I to je to. We'll be right back.